A ja tu witam? Tak, a co tu? No. Aha, tak. Ja lepo sliko. To vidim. Da dobro Vičkovica. Polno se mi zdi, ali? Šta pa ćeš nekog Vičkovicu? Daj, daj, še. Tak, hitro. Tak da se bude. Ok, sam močno pritisnem. Še bolj. Ja, zdaj se tu tako ne vidi, razumeš? Ajo, ovo je. Zdaj ovo ja meni se zdi lepše. Pazi, kada ti gubiš avto. Ako bo to težko?